Upravo ovako su izgledali mali Vračarci 1. septembra, oni koji su prvi put seli u školske klupe, prvaci, i svakako da je to ovako jedan od najuzbudljivijih dana u životu svakog od nas. Upravo taj polazak u prvi razred, pa imajući to u vidu, opština Vračar već tradicionalno organizuje na taj dan i akciju podele paketa, poklona, i jedan od tih poklona uskoro ćete vidjeti i u našem studiju, i zaista ovako fantastično izgleda i vrlo korisnih stvari ima unutra. A naš gost, gospodin Branimir Kuzmanović, predsjednik naravno opštine Vračar, dobro jutro. Dobro nam došli. Bolje vas našao. 550 prvaka, je li tako? 550 prvaka na Vračaru, više nego prošle godine. I to je ohrabrujuća vest. Cijelo odeljenje više, i ja smatram da je to jako dobra vest. Taj 1. septembar je veoma radostan dan, možda čak uzbudljiviji za roditelje nego za decu, ali mi smo želeli da i deci ulepšamo taj dan i zato smo pripremili ove kreativne poklone. Da, kreativni jesu u svakom slučaju, ali ja rekao malo često je već tradicionalna podela paketa, odnosno ovih poklona, jel da? Pa na ovaj način prvi put unutra se nalazi nekoliko svezaka, jedna prvarica, majica, zatim se nalazi specijalna olovka za pravilno pisanje, i to posebna za levoruku decu, posebna za dešnjake. To ne bi malo pravilo problem prilikom podele, jer smo morali da imamo ubeleženo, ali to su psiholozi i pedagozi uradili kako treba, tako da smo imali zabeleženo i onda smo davali prave olovke za svakoga da bi lakše naučili da pišu. Da, vidite, i to, i psiholozi su dakle imali svog udela, što je vrlo ovako, osim te kreativnosti, dakle i vrlo ovako jedan dobar potez, ali je bilo odmah zavirivanja u poklone gledanja, a manje slušanja vaše priče. Bilo je zbunjenosti i prilikom dobijanja poklona odmah nazad ka roditeljima, kao šta trebate u razred ipak. I tako, bilo je u svakom slučaju jako lepo, i važno nam je da deca shvate da je znanje stvar broj 1 u 21. veku, jer od znanja će im zavisiti budući život, i na taj način smo želeli da i prvacima, a mi pomažemo naravno i one male maturante, dosta se radi sa organizacijom Deca Vračara i Fond za talentovanu decu Vračara, znači u toku su kreativne radionice tokom leta, glume i mozaika. Puno dece prisustvovalo tim radionicama, također organizacija Deca Vračara je vodila decu na poslu u posjetu manastirima, znači radilo se na kulturi, tako da i za osnovnu školu i za srednju školu u svakom slučaju pomažemo znanje, jer smatramo da je to prioritet u Srbiji. Dobro, to i jeste prioritet i opštine Vračar kada je reč o razvoju obrazovanja. Jeste, želja nam je da unapredimo škole, upravo je u toku jedna javna nabavka za osnovnu školu Svetozar Marković, i raspisuje se druga javna nabavka za osnovnu školu Siniša Nikolajević. U Svetozar Marković se radi podrumske prostorije, u stvari su terenske prostorije gde je bila podstanica za grejanje, sada je priključena škola na centralno grejanje, tako da ćemo tu da napravimo jedan prostor sa jednom novom učionicom i jednom binom, tako da deca tu mogu da izvode svoje predstave. A u Siniši Nikolajević se radi sala za fizičko, tu se roditelji najviše žale, jer se ta sala za fizičko pomerila zbog sleganja zemljišta i vrlo je bila na neki način opasna, mada su generacije i generacije u njoj radile fizičko. Sada će biti završen tender i radit ćemo i tu salu. Da, dobro, inače to su nedavno upravo i gradonačelnik i sekretar za obrazovanje najavili da će se u narednom periodu znatno ulagati u obnovu i izgradnju novih fiskulturnih sala, što će biti jedan od prioriteta. Dobro, sad kad ste već pomenuli škole, moram da vas pitam, videonadzor? Videonadzor, upravo smo uradili projekat, snimljeno je stanje u svim školama. U jednoj školi u kraju Petar II. Karađorđević je najbolja situacija, tamo ima 16 bezbednostnih kamera, potrebno da se stavi samo 16 s polja, znači unutra je sve pokriveno, i smatramo da kad napravimo taj sistem, kad obezbedimo kamerama i unutrašnje prostorije i okolinu škole, i kada to povežemo tako da sada to možem novom tehnologijom, vrlo lako i jednostavno da se poveže i da se ta slika šalje u policijsku stanicu, tako da bilo kakva sumnjiva osoba koja pokušava da prodaje nešto, obično su to neki stariji tinejdžeri, možda mlađi
punoletnici koji pokušavaju da decu u osnovnoj školi navuku na psihoaktivne supstance. To može da se reaguje odmah, naravno ako bude neke tuče, tako da postoji sve snimljeno, snima se sve na DVD, tako da verujemo da će to biti odlična prevencija i vrlo važna stvar za bezbednost naša. Naravno, sa tom bezbednostnog aspekta zaista vrlo značajan taj video nadzor. Dobro, kada smo već kod najmlađih, ima tu mnogo stvari, pa ja moram da vas pitam u ovom kratkom vremenu, a to je, između ostalog, jučerašnji dan je takođe bio let na Vračaru, s obzirom da su stigla deca iz Barcelone. Deca iz Barcelone, to je nevladina organizacija Kaza je Slava, Dom slovenski. Oni su došli i za decu Vračara su pripremili jedan fin program, da kažem, neke igre iz Katalonije koje sam ja prvi put video. Obično Španiju svi povezuju sa flamingom i sličnim stvarima. Mnogo je šira kultura u Španiji i jako je dobro da i deca vide to i da shvate da su deo jedne evropske familije naroda i da se vrši razmena kulture. Razmena kulture, naravno poznavanje jedne nove kulture, ali to je ujedno negde i prvi korak u saradnji između Barcelone i Beograda, možda. Da, možda je to i prva organizacija iz Barcelone koja je došla u Beogradu da se vrati. Dobro, ne treba se zapravo na mladima sve to, ali mladi znaju vrlo često da budu i pokretači, jel tako? Jeste, već smo razgovarali, pošto u jednoj osnovnoj školi se uči španski jezik, da možda povežemo sa jednom osnovnom školom iz Barcelone, pa da deca komuniciraju putem interneta, da možda organizujemo do sledeće godine neka naša škola posjeti Barcelonu i to je to. To je to, naravno. Dobro, ono što bi takođe trebalo pomenuti je vrlo značajno kada je reč o opštini Vračar, jeste da se izdvajaju značajne finansijska sredstva za pomoć deci bez roditeljskog staranja. Pa imali ste, evo mi sad pokazujemo ove škole 1. septembra kada ste imali podelu Soklina, ali takođe ste obišli i dom za nezbrinutu decu. Obišli smo i dom za nezbrinutu decu, tradicionalno pomogli toj deci koja je možda pomoć i najpotrebnija, opremili ih za školu, kupili im nešto garderobe, naravno dobili su i ove poklone, ali jako je važno da brinemo o toj deci koje nemaju roditeljsko staranje. Takođe pomažemo i udruženje samohranih roditelja, znači gde je roditelj ostao sam sticajem okolnosti i sam podiže decu i toj organizaciji pomažemo jer smatramo da u decu u svakom slučaju treba ulagati. Treba ulagati u svakom slučaju. Sada kada smo to pomenuli, nažalost, jedno mesto je onih teških 90-ih godina takođe bilo namenjeno smeštaju raseljenih i izbeglih, a to je mesto koga se svi mi vrlo dobro sećamo kao klinci, vrlo rado smo odlazili, rekreirali se, odmarali u poznatoj šumi.